u Predlog broj 7 slušamo spisak prepreka za normalan život u Srbiji. Predlog broj 7. Čedomir Jovanović je čovek koji, ja ne znam da li ste vi baš državni neprijatelj broj 1, ali nisam mogao da se setim jedne relevantne političke ili druge društvene institucije čoveka koji vama nije protivnik. Dakle, predsednik Republike Boris Tadić svoje vremeno ste rekli za njega konfident vojno-obaveštene službe. Izgubili ste svako poverenje u Patrijarha Srpske pravoslavne crkve posle onog skupa u Sava centru koji je organizovala Srpska radikalna stranka. Premijer Koštunica, to valjda ne treba ni trošiti reći šta vi mislite o njemu, verovatno i šta on misli o vama. Tomislav Nikolić, Srpska radikalna stranka, to je dovoljno da ste rekli kada ste svoje vremeno izjavili, zamislite, premijer se konsultuje sa Tomislavom Nikolićem. Srpska akademija, preditelji, drugi politički lideri, jer su svi na političkoj sceni Srbije, u toj političkoj eliti koju čini i pozicija, opozicija i pozicija, su svi oni tako loši i nesposobni izli. Pa da kažemo da o njihove sposobnosti govore njihovi rezultati. Što se mene tiče, u fokusu politike kojom se ja bavim i politike koju zajedno sa mnom sprovode svakodnevno mnogi, nalaze se životni problemi Srbije. Oni su za mene prepreka, svako od njih na svoj način.